Dobrodošli u borbu čankova. U pitanju su dva čanka, jedno je Spider-Man, a drugo Hulk. Koji superherojski čank će biti bolji? Pogledajte u ovom videu. Ako vam se naravno ovo sviđa i ako želite još, idemo na ovom videu 10.000 lajkova. A sad idemo u borbu. Ko će postat Spider-Man, a ko će postat Hulk? Šta mislite dole u komentare? Odmah pište da vidimo ko će pogodit, ko pogodi dobija srce na komentar. Uglavnom, Šone i ja smo tu i vrijeme je opet da biramo ko će uzeti koji čank. Odmah lajkujte ovaj video, idemo znači popraviti taj lajk, pokvario se iz nekog razloga. Tako da samo vi to možete da popravite, a? Šta je Šone, šta si pošao da kažeš? Još jedna veoma bitna stvar jeste da ljudi dole u komentarima napišu koji je njima draži superheroj. Da li Hulk ili Spider-Man? Bravo, upravo tako, koji vam je draži, Spider-Man ili Hulk? Meni, iskreno Spider-Man, ne znam koji je tebi. Logično, pa Spider-Man broj jedan, mislim, vidi, jak je Hulk, ali ne znam šta bi te rekao. Dobro, mislim, dobra su obojica realno, ali Spider-Man je na prvom mjestu, ja mislim svima. Uglavnom, ja ću prije da povlačim ovo i piše pokušaj ponovo, tako da ću to da bacim. Pokušaj ponovo. Pokušaj ponovo, maksi tam da ti ne dobiješ ovo, hop. Yes! Šta je? Spider-Man. Spider-Man! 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 To je to, bravo. To je to, bravo, bravo, idemo ljudi moji, ja idem na Spider-Man ostrvo i evo mi ćemo da postanemo superheroji za 3, 2, 1. Evo nas ljudi, postali smo kao što vidite superheroji, Šone, kao što vidite Hulk, joj jesi ružan, Šone, joj si veliki druže. Pa vidiš ti, majmune, jedan. Ne može čovjek ući, gledaj. Ja imam problem, aha, stvarno. Eto, možeš malo sagneš glavu i to je to. A pogledajte mene, ljudi moji, ja sam brutalni Spider-Man, da, gledaj. Joj, bura, Impe, znaš što ću te reći, a? Predobro izgledam, gledaj ovo, molim te, šta ću reći, a? Bura, pretješko je da si igra ko Hulk. Što? Brate moj, ček da vidim. Šta sam da dobio, polarnog međeda, dobro, ne smijemo koristiti ovaj, a ja, šta imamo ovdje? Imamo hrane, okej, imamo jednu lavu i jednu vodu, molim, šta je bilo? Bojim se da Shift ne radi za Hulka. Kako ne radi? Stijeli provat, molim te. Aj, smiješ. Evo ga, može, dobro je radi. Može, mora da radi, brate. Ali ne imaš osjećaja, razumiješ? Ja. Znači, baš, znaš koliko je ružno igrat? Što? Ne mogu ti, vidi ovo, majke. Pa vidi, Impe, kolipac nije blok ispod mene. Čekaj, ovo moram da me... gledaj ga. Pa ti si prevelik, druže, svaka te čast. Ništa, ja ću sad ovo da kopam, ljudi, moramo da napravimo nekakvu generator kamera. Imamo jedan problem, džabaj generator kamera, kad nemamo drveta. Ovo je fake drvo, kao što vidiš, šta je? Slušaj, evo ti, znači, plava svića, pošto si ti Spider-Man i sad ćeš da ripniš, znači sad si gotov, razumiješ. Ništa to, druže. Šta tu imaš, otkud ti... Pa to je dobra ideja, ljudi moji, ovdje ja vamo da Šone ne vidi šta radim, ja. Šta je bilo, a? Lako, ništa je što rekao. Joj, daj mi je da dobijem neko drvo, brate moji, ne znam kako nismo dobili drva, jesmo mi Spider-Man i Hulk, brate, ali trebamo drvo da dobijemo. Evo zi, pa brale, polako, vidi šta sam dobio, pa to mi reci, to mi kaži. Imamo ovo, tepih mi ne treba, mushroom, vidi ovo, dobio sam Spider-Man kravu, Šone! Čuj, Spider-Man. Gle, vidi ovo sad. Spider-Man krava! Aha, ja je dobio, ja. Šta je ovo? Okej, dobro. Deadpool, to mi ne treba mi žaba, ne treba mi ništa, treba mi nešto bitno. Ovaj polako već ide prema meni, kreni prema meni, šta sam dobio, šta je ovo? Šta sam dobio, gove da je jedan fishing rod. Predobra stvar, nije fishing rod, ali nešto jako, jako zanimljivo također. Mogu bi neke taktike da iskoristim, a? Ali da mi je neki armor, da mi je nešto, neki mač, neku sekiricu, nešto dobro, nešto bitno, ne znam, bilo bi jako, jako dobro. Ali ovo bi isto također bilo dobro, tako da samo laganini, ja ću biti obezbjeđen što se ovoga tiče. Impe! Molim! S čim si to prokopao to tu? Rukom, čime ću? Ja budala, bolam, čekam ja blokove. Ništa nemam, ništa bitno nemam, imam kolačić sudbine imam, da. E sad, šta mi da radimo? Ma polako ćemo, bježi kravo, bježi šta, ona će mene gurnu, Šona, ova krava će mene da gurne. Šucam lagano. A Šone, što nismo dobili ako smo već superheroj neke moći, ja naprimjer da mogu da onu koristim. Polako, Impe, polako. A ti naprimjer,
to što ti možda koristiš? Ja kad bi snagu iskoristio, kad bi imao tu moć, ti već bio gotov. Ali ja bi već došao do tebe, ja nikad dole ne bi pao, razumiješ? Da imam onu svoju mrežu. Pa dobro. Ali nemam, nažal... Oj, koliki si druže, šta je ovo, vidi ovo, drago, buraz. Jao, vidi šta imam, pa to mi reci, odmah mi to kaži, nemoj da me lažiš, ali ne džaba, džaba kad sam konj. Džaba, i ovo kad ne može ovo da raste, ako nemate 4 saplinga, vidiš ti to. Možda mu ovo pomogne, ajmo. Rasti, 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 neće, ne pomaže, ne pomaže, voda majku. Blue concrete. Nemam brewing stand, ako ti šta može pomoći. Kreveti mi ne treba, imam što onaj plavi, zeleni krevet, što je ovo neki znak što ne 100% zna. Kakav ovo znak? Ma to, druže, ali... E, poraz. Ali džaba mi to. Ja sam dobio jednu moć, čućeš. Kako moć si dobio? Ma, sad ćeš vidjeti sve. Oooo, vidi ga gdje, nisam te niskom to... Poraz. O majmune jedan... Auuu, druže. Op. Makse od mene. Bježi. Samo lagano. Bježi. Samo sebe lagano. Aaaa! Samo lagano. Ne. Ovo ne valja nikako. Ovo ne valja nikako, ljudi moj. Bježi, konj ne da. Ajde, majmure. Hop! Op, sad će ti. Samalo. Au, Šone! Ne, to da radi. Jao, šta imam, nis ni svjesna. Ija, Impe, vidi ovo. Bolje nemoj. Impe. Bolje nemoj, Šone. Vidi ovo, Boraz. Impe, pogledaj šta je u mojoj ruci. Ne možeš to postaviti bez obsidijana. Jel, majke ti. Dobro si. Tu nisam očekivao. Žabati tu kad... Ali šta ja imam? Gle ovo. Hop! Hoću da udarim. Oho, dobro. Eto, nestade. Gdje se pojavi? Negdje drugo je otišlo. Šone, otkud ti? Otkud? Au, buraz moj. Dobro, sam malo da se pripremim. Au, brate moj, ne znam šta bi ti rekao, šta da radimo. Kud, šta kada... Uj, kad me nagurno, budaletna! Ej! Šuti. Ovo ću da bacim, jer slučajno ću ga spawnat i neće biti ni malo dobro. Što nadne, brate? Evo tebi, monster, spawner, egg, eto ti. Vidi ovo, pa evo ja dobio novi, vidi ovo, majke. Jel novi? Stavio eto jedan na drugi. Joj, šta da radim, druže? Šta da radim? Šuti. Nisam siguran. Stvarno ne znam šta da radim. Evo ti ovo, imam sjekaru. Au. To je bitno. Au. Dobro. Ako ćemo mi ovo? Ovo ćemo uzeti, realno sad sam miran. Au, brate, ali sad ja imam problema, nemam blokova, brate, iskreno. Ja imam, hehehe. To je dobro, to je iskreno dobro. Hoći ti da iskoristiš sve, eto ti neka ti sad. Sam polo, pa ja sam do tebe sagradio, bolan, sad ja odam gore, nema veze, vidi ovo. Oto idem ja. Tu smo. Op, ajmo gore još, op, ajmo još gore. Op, ajmo, ajmo još gore. A ti sad ispod mene, dobro. Ali mi imamo još blokova, ajmo još gore. Ajmo još gore! Ou, dobijam raftove, dobijam čance, što ne bre. Burazo sam ovdje, kad dobio obsidijan mi treba života. Op, ajmo sad lagano prema tebi ovako. Hoće da vidiš ovo, vidi ovo, gledaj, ajoj, burazma. Aha, možemo da iskoristimo ovo, sad sam iznad tebe, da. Vidi ovog problema, Burazo. Da, kojeg? Dobro, mislim što sve u redu. Ajmo još gore. Joj, Tomir. Alo! E, brat. Tu sam. O, sjekir ima. Otkud sjekira si to dobio? Ajde, pa normalno ću dobio sjekir. Kako bi mi sad dobro došao fishing rod, ljudi moji, nisam sjest. E, evo ti ovo. Jako bi mi dobro fishing rod sad došao. Pa i meni bi dobro došao, bolan, ali što da radim? Ali znam stvarno što ne dobijem fishing rod, pa to bi bilo, znači, ne znam... Pa nije nemoguće, u tvom slučaju sve je moguće. Evo ti ovo, hvataj. Koje je bila? Šut, eto imaš srbora. Čekaj, pazim, gledam šta ću dobiti. Vidim ima sve, gdje si ti? Ne. Nastade voda! Ovo koja laž. Ljudi, gledajte šta sam dobio, gledajte ovo, ovo je top stvar, je brutalna. Sad samo kako da iskoristim jer, Šone, gdje ćeš, kućeš? Šut, ništa me ne pita, evo, gradim se. Tu sam. U majmure jedan! Šta je? Vidio sam! Evo ti ovo. Au, ne valja ovo. Nemoj ti. Uj, sekunda je fala. Impe. Šta je? Ovo se ne može igrati u trećem licu. Eto car. Uj, znaš kako igrati s kulkom. Vode je nestalo. Šta je vode nestalo? Stavio sam spužnju.
Kako vas bužu, imam ja vodi kako ti je vodi. Još imaš vodi. Pa ja. Gdje si? A, tamo si sad oču. Dobro. Kad bi mogu uzeti ovo. Ma nisam ga to šutu. Joj, bura. Znaš šta je problem što imam velik, brat? Ja gdje god da odem, ja... Ne valja ovo. Ja sam zezno, dobro je. Kus, a ti si dole otišao, joo! Kako se sve izmijenilo, ej, za sekundu. Šta je ovo? U, ovo je drvo, može. I ovo je drvo, opa, to mi reci, opa, cupa, može, može, može. Jel imamo šta jako bitno? Au, ništa toliko bitno. Ja sam jako loš ones što se tiče armora i tako toga. A eto, ja sam šta bolje, aj ne prdi. Pa nemam čim da te udaram, buraz moj. Svi imam tebe udar. Ma uček ricu, buraz, ništa mi ne znači ovdje. Oj, kad ne pada. O, imam armor za tebe, evo, fataj, što ne? Oj, za tebe, to je tu, ti se taman se žalio da ne imaš. A, vidi ga gdje otišao, a tamo si ti pobjeg, eto ti armor dole. Ima vratašca ovdje, jedna fina. Tu ti ovom treba. Mogu staviti ovdje, ne mogu. Nemoj zbatiš. Zombie fight piglin, ne treba mi ljudi, šta mi treba ovdje kuć, šta kako da iskoristim, a da bude dobro. Ne mogu ja se s njim boriti ljudi, on je Hulk, on je ima veću snagu, jači je. Ajde, prši, vidi ovo šta ja dobijem. Pa šta ću ja sve? Čas dobio. Pa šutni šta ne pita. Eee... Joj, brate mili, da bar dobijem neki blok irona ili nešto tako da mogu nešto da napravim. To bi bilo stvarno idealno. Joj, sad ću ti te uspužu srušiti i svjestan nisam da dobijem malo blokova. Ujaj, vidi ovo, tamo da srušim stakla. E, tu je dobro. Sad ne znam da li sam uspio uništ ovo, ako jesam bit će bomba. Nisi. E, sad ćemo da uradimo, uradit ćemo ljudi, evo ovo, i onda ću postaviti ovo, i ti si gotov. I ti si stvarno gotov. Ma ja. Ma nema od tebe ništa. Ma ništa. Ma od tebe ništa nema, bre. Molim te da me... O, sad sam proširio, sam si proširio, buraz. Koji sam doktor, buraz? Pa to i meni odgovara im te. Jer ja imam ovo dodatno prostora, brate. Joj, e, ali ništa ja ne dobijam toliko dobro i toliko bitno da bi ja njemu mogu... Eto ja dobijam, a šta ću ja, buraz, ništa ne imam, ali baš ništa ne imam. Imam karpete, imam sajnove, imam ovo. Jesam te rekao da se paziš, jel? Al hajde ovu... Pazim, pa imam ja lav. Uff. Džaba. Uff. Nisam mi uništio ovo, tu je lava. Jesam. Nije, vidi ovo, meni lava u baketu, brate, stoji. Nije što to zaboravim. Dobro, hop! Uj! Aha. Uj. Vidi ovo, ne mogu ovaj blok da postavim, pa šta je ovo, kaki je ovo blok? Uj. Deba, pusti malo vode. Neka. Upa ti stu impe. Up! Oha, pas se. Buraz, bolje ti da pustiš vodu. Što da se pazi? O, za tvoje bolje. Up! Ja! Šut. Joj. Joj, al koliki si druže, nemaš toliki hitbox. Ajde, va, ne prdi. Kako grudu dobio buraz. Uuuu. Dobro. Ne znam sad da sto dobio. Alo, ne smiješ to. Ipe, buraz. Nije gotovo, što je gotovo. Gotovo. Tri srca mi je ostala. Ne, vidi ovo, molim te. Brate mili. Ja veli ti našao prospat. Brate mili, ne. Tri srca mi je ostala bila. Lažeš da su ti tri srca ostala. Pol damage dobio međede jedan. I sad Impe, znaš šta je fazon? Ja ne znam, brate, da li dobijam možda manji fall damage, pošto sam veći. Nemam pojma. Jel' isto? Ne znam šta bi trekao. Joj! To mi nešto dobro, imam ovo, to je do... Uuu, jedan dijamant, ali jedan dijamant mi pomoći ne može. Tu me reci, sad ćeš ti vidjeti. Jedan dijamant mi pomoći ne može. Šta si to dobio? Au, sad ćeš čut. Šta si dobio? Sam polako, tu sam ja, na sigurno.
Koji, e, ne mogu da vjerujem, taš tri srca, ti mene da si udario impe jednom. Al nisi mu me čim udariti, jel' da? Ma nemam čim, brate. To je dobro, to je dobro, to je... Al ništa mi ne da, razumiješ, ništa mi ne da dobro da te ja mogu da... Nema potrebe, samo lako. Probat ću jednu taktiku koju sam pokušao u skorije video. Koju? Koju taktiku ćeš probat, a? Vid dijamanta gore! Sad ćeš to čuti. Dobro. Bježi od mene. Bježi od mene, druže, bježi. Sam polako. Nemoj bježati, impe! Što dalje od mene? Čuješ? Neka, samo ti nemoj bježati, ja bježim. E, tako. Eto ljudi, to mi je hvala. Tako, može. Onda ćemo napraviti ovo. Okej. Okay. Ovo ću uzet. Šta je ovo? Kako sam se ja iščupo, ja ne vjerujem. Svaka tepča. Majke ti, još jednu si vodu dobio. Još jednu vodu sam dobio. Oooo. Ali vidi šta imao? Šta imaš? Fishing rod. E, a vidi šta ja imam. Šta imaš? Nemoj zezat, brate mili, pa ti si pre... Pa koliko si ti, druže, sretan s njim, to nije humano. Ti mi našao govorit, vrat mi vod. Ja ne mogu da vjerujem, je, koliko si ti sretan što se toga tiče. Vrat mi, rekao vod. Ne dam ti vodu. Joj, kako si? Nemam ovdje s tim. Moj mu ne jedan, jel ne u mene hoćeš? Budi ti. Ne! Oj! Dobro. Ne valja. A tu si govede, ja mislio ti. A ovo, dobro. Tu sam. Oj, zanimljiv fight. Ljubimpe, e, ja buraz, kad skočim ovo, a iznad mene blok, znaš. Ja? Men crna slika bude. E, boga. Pa ja ne, prevelik, uzim glava u ovu blok. Hop, dobro. Piti ovog konja. Halu! Međete! Ne mogu da vjerujem koliko napeta borba je, ne znam šta da uradim. Ne znam šta je pametno da uradim ja sada. Postaj vod. Neću. Neću, jel? Ne. Daj, molim te, vidi igrice, majke, ne dam blokov. Vidio, dobro. Daj mi blokove neki! Pusti, vidi ovo svijeću, ja dobijem, pa šta ću im svijećam? To mi ne treba. Šta još imam, imam ovo. To ćemo postaviti ovdje, ovo ćemo postaviti ovdje. A ovo mi je trebalo. Jao, moram ovo da skontam, dobro. To u sama. Gdje si impe? Neka. Ajde. Neka. Ovo ćemo maknuti. Joj! Tu smo. Blizu smo. Blizu. Daj, ko ne izdob fishing rod, buraz. Hop, ovo ćemo ovako, za svaki slučaj. Joj, ništa, blokovan je. Ja sad ovdje ne mogu skočit. Bit. Ništa, blokovan je. Opa! Gdje si, kud si? Odjedi ima. Šta si ovo uradio? Alo? Šta je uradio? Šta je mi? Jesse, nešto si, nisi mogao ništa pametno raditi. Ti sniđaj dolo oko kuće, ja mislim. Ušao s dolu bazu. A ja vodim. Majmune jedan, majmunski. Dobar, bomba. Oj, brate, ali... Brate, ne mogu tu raditi! Ej, dva i po srca i pe! Lažeš, ajmo se opet ono, ljudi! Koliko će ga puta ono spasit, da li je moguće? GG, dobar fight! Uglavnom, hvala vam na gledanje ovog brutalnog videa, ako ste uživali, lajkujte ga, pretplatite se na moj naš Onitov kanal, i ako želite još borbe na čankovima, šta drugo da vam kažem, osim lajkujte video, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, do tada uživajte i veliki pozdrav, čao!